Ljubica ima svega 20 godina, nežnu brađu i moć da u disciplinama koje zahtevaju snagu i kondiciju ostavi mnoge mladiće iza sebe. Ona je državna prvakinja i šestoplasirana u svetu u ronjenju na dah. Pored toga što treba da se bude fizički spreman za ovaj sport, takođe je jako bitna i psiha, jer ne može svako da se bavi ovim sportom, ne može svako ko nije dovoljno psihički jak da izdrži taj napor i da prevazilazi svoje granice. Ljubica svoje granice prevazilazi gotovo na svakom takmičenju, obarajući lične rekorde. Nacionalne rekorde postavila je preronivši 200 metara u disciplini sa perajima i 127 bez peraja. Državna je rekorderka i u najtežoj disciplini statika, u kojoj je uspela da zadrži dah 6 minuta i 17 sekundi. Prvih 3 od 4 minuta se trudim da se što više opustim, znači mislim na neke lepe stvari, na neke pejzaže ili tako nešto, a onda kreću kontrakcije dijafragme posle nekih 3 do 4 minuta i tu već krećem da se borim sama sa sobom i da se bodrim da bi izdržala što više. Niška Sirena u bazenu je od malena. Najpre je trenirala sinhrono plivanje, a ronjenju na dah posvetila se pre 3 godine. Uspešno studira i stomatologiju i pored svakodnevnih napornih treninga u klubu. Ljubica dosta radi i na suvom treninge, kao i neke, da kažem, vežbe disanja, malo specifičnije treninge, tako da, onako da kažem, jače i mentalno, pa čak i fizički od mojih muškaraca. San u ovom sportu jeste da borim svetski rekord, prvenstveno u dinamici s perajima, to mi je omiljena disciplina. Oni koji je poznaju ne sumnjaju u to, a ona se već ozbiljno priprema za timsko svetsko prvenstvo na Sardiniji u septembru.